Dok je trajala žurka i dok su svi uživali u muzici, Anja Todorović i njen dečko Jovan Cvijeti Cvele sedeli su u pubu i svađali se. Anja, da li si ti pri čistoj svesti i zdravoj pameti? Pitao je besan Cvele. Da li si ti u petak ušao i rekao kako ima ovako malo pice? Pitala ga je Anja. Ne, ja sam pitao je li ima malo pice, opravdao se Cvele. Što daješ ljudima, ja se odričem zbog tebe, vikala je Anja. Jel smo izbrojali posle picu? Meni je ostalo 3, tebi 4. Komentarisali smo kako ima malo parčića pice. Mislio sam da je neko uzeo picu. Pitao sam te koliko si ti pojela, sračunao, koliko je ostalo i to je to. A rekao sam ti da neću da uzmem tvoje parče pice, objašnjavao je on. Ne glumi više žrtvu i ne glumi više jadnika, rekla je Todorovićeva. Nećeš da napraviš od mene da ja uzimam od tvojih usta, da ti ostaješ gladna, da bih ja jeo. To nećeš da napraviš, besno je Cvele.